I pozdrav ljudi, opet evo nas u AC Gaming. U ovom epizodi ćemo za novu srpsku godinu bacati petarde. Samo dizat ćemo malo na putu. Imamo bombu, imamo dinamitku i zolju. Prvo će da bacimo zolju. Posle bomba i posle zadnja dinamitka. Dinamitka je naša. Kristijan će da se predstavi. Kada si Kristijan? Ja sam Kristijan. On će snimati dok ja palim. Drži tako. Sad čekaj tu. Evo ja. Ovo je zolja. Gdje je zolja? Nemoj se plašiti samo. To je bila zolja. Sada ide bomba. Pokaži. Pa ne vidi se ništa. Dobro, i neće dinamitka. To je bila to za ovaj epizod.